Zoro! Ko? A koliko sam želao da se zaglavim s tobom u liftu, a? Šta kažeš? Ju, ovako više ne može. Ja to mislim. Moraš da budeš jak. Pa ne razumem. Na prevaru se odgovara prevaru. Šta radite to? Anja mi je dala svoje ključe. Vidimo se tamo. Aj, ljubim te. Ljubim ja te. Istine i laži. Večeras u 21.